Sad ćemo, ljudi, opet da napravimo malo pauzu. Možda malo da sipamo čorbe, možda i ne mora, vidjet ćemo. Ne mora, ne mora. Eno ga, OMV! Jarovce, konačno stajemo. Dobro je. Ole! Idemo, ovde ćemo, evo ga, tu ćemo da uzmemo i vinjetu. Stani iza ovog Audi ovamo, gde ćeš tu za invalide, čoveč? Ej, sram te bilo. Oh, ma nema teška dominacija, pazi, da nismo stali, pitanje šta bi se desilo, brate, i dalje skapom, ne uništim. A brate, na ovamo, šorci, majica, dominira, brate, e, burazir, ali smo mi mekani, brate. Kada da baca nam ovde obland, ovaj će da nam kuca vinjeta, ovde neku lažnu laptop. A sad ćemo da vidimo. Vinjeta? Evo ga, ljudi, napravili smo jednu kraću pauzu ovde u Bratislavi. Došli smo da uzmemo ovu dugo iščekivanu vinjetu. Platili smo je 17 eura. Raspitao sam se malo koliko je za običan auto. To je negde otprilike između 10 i 12 eura. Ono što smo primetili da onako ima nekih sličnih jezika, dakle dosta stvari možemo da prepoznamo. Popili smo malo kafu, malo se okrepili, negde preko polovine puta smo u ovom momentu, tako da očekuje nas još nekih oko 5 sati puta do Razvadova. Sad ću malo u kolima da ispričam jedan interesantan story time, pa da ne gubimo vreme. Ajmo, pičimo! Evo ga, ljudi, popravlja se malo atmosfera, nastavljamo dalje. Mislio sam da nema više ovih prokletih vinjeta, ali sada nam je vođa puta Milenko saopštio da za pola sata moramo opet nešto da kupimo. Dakle, samo se nešto kupuje, ali polako, ali sigurno napredujemo. Preuzeo sam ja ponovo Đevrek, tako da idemo. Još jedno napomenem, još 5 sati puta. Ista priča, ista meta, isto ostojanje, pravo, cigla na gas i teramo. Tako da, kad bude nešto zanimljivo, ja ću vam to i pokazati, a uskoro ide i story time priča, ovo što vam obećam. Kako krči, gde si nam pustio ovu krtinu, vrde? Ubio nas je ovaj put noći, ljudi, tako da baš ću razmisliti kad budemo stigli tamo koja je bolja varijanta, da li eventualno se ide dan i tako dalje. Jeste smo malo u zajtoknu s vremenom, ali možda dan ranije krenuti pa preko dana putovati, ali ajde, dobro, vidjet ćemo. Evo ti, Dunav, bate, vidi Dunav. Evo Dunava! Dunav. Evo ti ga restoran! Dunave, moj Dunave! Vidiš da je restoran, Dunav? Žijedi vesti vode donose, jesam li još uvek? Sam bez ikoga, pusta obala, ovde sve pusto, ve. Sedi baba, igra aparat, vrti aparat. Kad je provukla karticu, ispisalo je se da ima na kartici 7.500 eura. Dobro, s tim vrti aparat, sa 7.500 eura. I dekica pored nje i sve oko nje, znaš, ja, znaš, slatki bili, znaš, sve oko nje. I ona mu kaže... Oni su provalili foru. Ne, slušaj ovo! I ona udara, a dekica je usporava, znaš. I kaže ona njemu, idi mi donesi piće, znaš, švabe, ali ja provalim šta mu govori. Idi mi donesi piće, odi dekica po piće, a baba 5 sa 0,10 centi na 1 euro. Bam, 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 bam. Dok on nije tu. Nema, deda. Vraća se dekica sa pićama, ona smanjuje. Kako si špijun u kazinu, nevro. Ovo je epski, man. Pa šta da radim, dosadno mi. Evo daš kameru. Ne, kameru definitivno. I da radi najinteresantnije kadrove sa slotova. Mojim
stojim pored aparata, pušim cigaru, tiltovan od turnira, nije mi ni doček, stojim pored aparata. Sećaš, Mišo, onih cigana, e? Oni, što je ubacio aparat, ubaci cigaru, ja stojim pored tog aparata. I oću, neću, ma rekao, neću, aj popušim cigaru, idem malo prošetam ovo ono. I dolazi kamfer, gurne aparat, 50 evra, treći spin, izbacim u 4.500. Jebote, ja stojim pored njega, jebo mi pas. Evo je klasična ona priča, dobio ovaj pored mene. A reci mi, tamo jesi pravio na felni, na aparatima lovo? A ja ne znam da igram dole, ne znam na to. Dobro, ne vezam na aparatima jesi ih ubio, jesu? Nes. O, prošli put pitaj Mišu, o, joj, ne smijem da pričam s njima. O, da. Da je bilo. Nemoj, pusti. Sećaš Mišo prošli put? Šta mi bi da ja ono uradim? Jebo mi šta pas, si radio? Ništa, brate, stojim miran ko bubica, brate, je malo popio, miran ko bubica. I samo odjednom, brate, licna pukne u glavi i ja u aparat 50, sve mi pojede. I kažem sebi, pa što si ovo uradio, majmune jedan? Pa što si ovo uradio, Bog te je? Pa šta ti ovo trebalo, sunce ti jedan? A, rođo! Dosta se zaglavio bi, jel? Jel, ja šta sam? Au, vidjet ćeš taj aparat koji će svi. Vidjet ćeš, brate, to ceo kazino igra taj aparat. A koja igra? To je, brate... Da, cvetići. Šta? To ti je ona igra, ona Glover, ono. Daš koja? E, čekaju red, subotom uveče se čeka red. Na cvetovima? Da. Da. Na svakih sat vremena, kad ima mnogo ljudi, na svakih sat vremena izbacuje 1000, na svaki pola sata izbacuje 500. A koji mora čip da bude? Biraš koji hoćeš. Ne, da, jackpot nije da moraš da određeni čip. Ne, može da pukne bilo kome. Aha, bilo kome. I dođe Dule i gurne, brate, gurne 100 evra i pukne mu jackpot, brate, skine 14.000. Sliko se odmah, snima se, znaš. Da li da se mi prešaltamo da ne igramo turnir, jema? Pa vidi. A čekaj, moraš da mi objasniš, brate, sad čekaj. Znači, mi objasniš kako funkcioniše igra ova cvetovija. Pa ništa bre, samo gurneš bre, napojiš ga bre, samo pritiskaš ovako dugmence i ono sve samo radi. Free spin? Ne, tim cvetićima pišu pa poeni u novcu, u eurima. I sad, zavisnosti koliko vrtiš na koji bet, toliko su jaki cvetovi. Ako vrtiš na jak bet, onda su jači cvetovi. Dobro. Pet cvetova kad dobiješ, onda dobiješ priliku da vrtiš, da popunjavaš ostatak table sa cvetovima. Imaš tri spina, ono, znaš, imaš tri spina kad ti padne, ako ti palo i ostao ti jedan spin, vraća se na tri. Znaš, kad tri spina bude sve ništa, kad popuniš cijelu tablu, onda ide puta dva sve. I imaš tri jackpota. Minor, major... A, znaš, Galipa ima masa tih igara. Da. Ne, drugačije. Nije taj fazon. Slično je. Kao struvi, TC fazon. Nije, zato što, brate, ovde imaš određenu cifru koja ti stoji, te ne možeš da dobiješ kao tamo puta 2000 i kusur. Ne možeš. Kad se pojavi neka dodatna ona magija da ga okupa. Nego, brate, one ti fiksirani ovi džakovi, tek kad napuniš puno tablo, ide ti puta dva sledeći džakovi. Ne sledeći džakovi, nego sve to kad otvoriš, ako otvoriš celu tablu popuniš, onda sve to što te cvetove što imaš sa poenima idu puta dva, svaki cvet ide puta dva. Kako je euforija, brate. Kako si mi preneo ovo, baš srčano. Te, vidi, opasno zlo, bre. Ti ja kažem, opasno zlo, bre. A jesi ti jurio cvetove tad? Ma bre, jesam, nije mi dao ni jedan, bre. Ma nijedan mi nije dao, Miša se smeje, ja rekao šta radiš, čovječ, da smeje, pa nijedan mi nije dao. No, vratno ga onda ta neka baba urobila kad je došla do pauze. A koji bet, brate, si ti... Najmanji bet je pola evra. To je najmanji.
Znači, igraš na pola evra, evro 25, evro 75. To je jako, ba, to prejemno. Da, ne, aparat je... Imaš i više. O, to je bakao. Ali vidiš, Dule tu pukao jackpot. Nije igrao veliki, to smo se svi čudili, jebote, igrao je euro 25. I pukao mu na euro 25. Pa vidi, moguće. Ima logike u redu. Moguće, ali vidi, aparat može i bez tih jackpotova, samo na te cvetove, može da ti izbaci opasnu sumu, lepu sumu može da ti izbaci. Bili neki gamferi, mamu im jebe misle, znaš, gurnuli aparat kad su počeli da vrište posle 10 minuta, izbacili im cvetove, bre, kad se sabralo, bilo preko 3000 eura bilo. Idu odmah na blagajnu da podignu pare. Gotovo, jel? Odmah. Evo ga ljudi, evo kaže Milenko, dobre, odvajamo se desno. Konačno ide... Ali ti kažem kad ideš desno kupiš vinjetu ovog tamo debila, on preskočiš. Ne znam što se ljudiš. Razumeš? Ne znam što se ljudiš. I stajemo sad ovde da uzmemo, evo ga, e-vinjete. Tu. Šta? Tu, gde? Ide napred. Gde tu kupil, da stanem na ovaj prozor? Pa možeš ovde, a možeš i dole levo, pa kako hoćeš. Idemo sad ljudi ovde da uzmemo vinjetu. I ja mislim da je to. E da stanemo ovde, kupimo. Ne, ide dole, pa kupi ovde dole, nema guš. Evo me, ljudi, stigli smo, stali, gazda je ovde na čelu, nosi saobraćajno, idemo na poslednju vinjetu, to je to, da završavamo polako sa ovim protokolima, da vidimo koliko će i ovde da košta, kao što sam rekao, na kraju ću da mi izvučem kompletnu cifru, da vidite šta vas sve čeka na ovom putu, meni je malo dosadilo da stavim po ovim vinjetama, ali šta će takav protokol, tako mora, idemo. Evo gde se kupuju ljudi vinjete, pogledajte, možete malo uzmete kečap, jako dobra kobaja, vopi, tako da ono, u suštini kad staneš, aj kupka ako vam zapali ova moderna. Tako da ima svega četkica po potrebi, tako da sve funkcioniše u najboljem redu. Frižider, sendviči, gore. Majka, mnogo ozbiljna priča, kupiš ulje, kupiš vinjetu, ideš dalje. No, thank you. Evo ga ljudi, završili smo i ovde. Ću nam kažem ispred šta se dešava. To je to. Poslednja vinjeta, 17 eura, 12 je opet za normalan automobil. Tako da to bi trebalo to da bude. Nema šta. Kao što sam rekao, na kraju ću vam izvući sve kompletne troškove. Da i vama bude jasnije šta vas čeka ako hoćete da dođete na zabavu u Rozvadovi. A tamo mnogo detalja, čuli ste šta moj vođa puta Mile sve priča u samom sklopu kazina, na šestom spratu, spa centar i tako dalje i mnogo još zanimljivih detalja, tako da možete povedati lepšu polovinu, pa kažete ti se malo kupa, ja ću dole malo da čačkam i to je to. Idem sada proverim nešto ovde kod mene u kuferu, pa nastavljamo dalje. To je to, braci. Ljudi, gotova saga sa vinjetama, konačno. Ne mogu ni da prebrojim, koliko smo puta? Četiri puta smo izašli. Tri smo uzeli vinjete, koliko? Tri ili četiri? Tri vinjete, to je. Mađarska, Češka i Slovačka, evo, potvrđuje mi ekipa. Tako da, to bi trebalo to da bude. Završili smo kompletnu priču i sad, konačno, teramo za Rozvadu. Vidio, krenemo mi sa jednim kombijem, brate, kombi je raspad sistema.
stignemo mi nekako, uspemo da stignemo, ali kombi trese, brate, trese volan između 120 i 130. Sad, ili ga vozi 110 ili 140. Ako ga vozimo 140, crče, bato, ne može da ga na to natočimo. E, vidi sad ovu scenu. Izlazimo iz kazina, idemo u sob. Čeka nas kombi ispred, ja ga parkirao tamo na parking. Dolazimo i sad kreće kiša. Roka kiša ubi. Ja rekao, ajde brzinski, znaš, i malo jače. Ja, brate, uzmem bočna vrata i ostanu mi u ruci. Ostanu mi, otpadnu. Bog te jebo, pored nas Ferrari parkiran. Meni, opa, vrata. Ide iza mene i dečko broj ovako. 5, 6, 7, 8, 9. Čovjek mu skino nac boju sa street flashom, znači, ruka 600 i nešto eura na kešu. Ne zna gde je. Znaš da ponekad ono, kad priča, znaš, treba vratiti vrata. Roka kiša, brate. Drži vrata, ja ih držim s druge strane, a ić navodi. Stani bre, druže bre, hoćemo da ih namestimo, ja pokiso, bok te, evo, jesi lud. Au, namestimo mi nekako ta vrata, kuku, lele, samo da se vratimo živi, brate. Naš, na šta liči kombi? Ajoj. Ljudi, evo ga treće stajanje što se tiče točenja benzina. Naravno, ono prvo nisi snimio, to smo u Beogradu odmah rešili sa punim rezervoarom. Drugo stajanje, samo smo dosuli malo još do punog. I evo da sada ovde, u okolini Praga, mislim da ostalo nam je otprilike za još nekih 100 km benzina, ali da naspemo pun, pa da pičemo dalje. Hajde ovde da vidimo kako košta benzin i kakve situacije. O, nemam pojma koliko, 20 i nešto kruna je valjda 1 euro. To pojma nemam. Ali sad ćemo da imamo eurima koliko izađe skoro pun rezervoar. Šta je? Koliko vrede, tu prosipaš vitku vrede? Izgleda da je bušno, bre. Tu sipaš na asfalt? Izgleda, op, evo stane. O, 45-ica. 45-ica. Bravo, bravo. To je to. Sad ću ljudi da odem na kasu da platim pa da vam kaže, vidi, nema vinjete više. Ne znam sam to rekao. Ne. Kruna. Odmah mi je to tamo pretvorilo evre, to je bilo 105 evra. Sipali smo ukupno 45.70 litara, tako da to je to. Potrudit ću se malo ovo da preračunam, da vidim koliko mu to tačno izađe, ali da ne komplikuje mnogo što se tiče cene u evrima, kao što sam rekao, 105 evra. To je to što se tiče stajanja. Završili smo sa sipanjem benzina, imamo još otprilike nekih 250 recimo kilometara, tako negde okvirno, kao što sam već rekao, prolazimo Prag. Sad pošto smo već mnogo umorni, nećemo svratiti odmah u Prag, ali evo dogovorili smo ovako internu kombiju da ćemo svratiti u povratku, malo da se prošetamo kroz centar, da sedemo možda na neku butkicu, pa eto da malo dočaramo i tu atmosferu. Pićemo direktno na Prag. Evo ga ljudi, još 14 km. Lepo nas je dočekala i kiša. Tako smo krenuli iz Beograda i Boga mi je evo sad. Ali dobro.
bitno je da stižemo. Sad kad dođemo tamo, uzet ćemo ove karte i ovo i ono ta, za tu prvu registraciju i kad se registrujemo u tu prvu registraciju ulaz se taj plaće i tu nam je uračunat taj... Evo ga, Rozvado! Dugo čekani, spominjani celog puta. Sada je tu. A ćemo da vidimo šta se dešava. Ovo vidite ovdje ljudi, budža, tu ćemo da odemo sutra možda da, da dogovorimo neku priču. Evo vam gospodo Rozvado, ušli konačno. Evo ga ovdje i oznaka da je Kings kazino za 600 metara. Evo ga. Ja ću sad uparkiravam ovdje to sve. Evo ti fontanica koju sam ti pričao, a ne radi. Ne, pa moraš da uzmem, moraš sve, ja moram da...